Milica Jelikić, Aleksandra Aleksić i Žarko Perišić su videli da su njihovi novi televizori koji su kupljeni u Tehnomaniji oštećeni tek kada su ih prvi put uključili. Milica i Žarko su pri prijemu televizora kuriru potpisali da su paket primili u neoštećenom stanju, a da to nisu ni znali. Kako su nam rekli, njima nije bilo dozvoljeno da pre potpisivanja provere da li je uređaj ispravan. Pa moj brat prilikom preuzimanja televizora je hteo da otvori i da upali da vidi da li je sve u redu, ali kurirski radnik mu je rekao da on ne sme da otvara pošiljku i da nema vremena da on čeka da on sad proverava da li je televizor ispravan ili ne. Aleksandra je kupila televizor u prodavnici i kaže da joj nije palo na pamet da proverava da li je oštećen, jer su joj ga radnici Tehnomanije doneli potpuno zapakovanog u neoštećenoj kutiji. Kako kaže, oštećenje nije primetila ni kada je otpakovala televizor, jer se na isključenom televizoru ono ne vidi. Kada je došao majstor da poveže kablovsku, priključili smo i televizor i kada smo ga uključili, imao je na prslinu u desnom uglu. Ni Milica, ni Aleksandra nisu odmah primetile oštećenje, pa reklamaciju nisu uložile istog dana. Da je to problem, Aleksandra je saznala iz SMS poruke kojom je odbijena njena reklamacija. Ali oni su rekli da smo kasno im se javili, da je prošlo više od 24 sata. Da rok od 24 sata baš i ne važi, tvrdi Žarko Perišić. Ni na njegovom televizoru se ne vidi oštećenje dok se ne uključi. Za razliku od Aleksandre i Milice, Žarko je veoma brzo prijavio oštećenje. Od trenutka kad sam preuzeo uređaj od kurirske službe do trenutka kad sam poslao email da sam javno oštećenje, prošlo najviše 4 sata. Ni Žarku nije odobrena reklamacija. Veliki broj potrošača nam se javio zbog istih ili sličnih problema. Zbog toga preporučujemo da televizore, monitore ili drugu lako lomljivu robu kupujete u prodavnici. Nakon kupovine ne treba prihvatiti da vam prodavac televizor isporuči putem kurirske službe, jer po zakonu o poštanskim uslugama nije dozvoljeno da primalac pošiljke istu otvori pre uručenja. Da stvari budu gore, da biste preuzeli paket, morate da potpišete potvrdu u kojom se praktično odričete prava na žalbu. Tako su, recimo, primaoci pošiljki poslatih preko AXA Expressa potpisivali sledeće. Overom, potpisom od strane primaoca na dostavnoj listi prevoznika, smatra se da je pošiljka uručena u dogovorenom roku i neoštećena, čime prevoznik ne može imati bilo kakvu odgovornost za istu. Kupovinom direktno u prodavnici smanjuje se rizik da televizor bude polomljen u transportu. Aleksandrino iskustvo ilustruje da ni to nije potpuno sigurno i da može da vam se desi da i u prodavnici dobijete oštećen televizor koji je zapakovan i u kutiji na kojoj nisu primetna oštećenja. Da stvari budu gore, oštećenje na ekranu se neće videti dok ne uključite televizor. Zbog toga Aleksandra ima savet za buduće kupce televizora. Iako izgleda kao gubljenje vremena, proizvod uvek treba proveriti da ne bi došlo do ovakvog problema kao što ja imam.